Ćao! Danas ćemo pričati o mojim februarskim favoritima i ja sam ih sve spakovala u jednu veliku torbu, pa ću ići redom. Ali prvo želim da vam pokažem jednu stvar koju nisam želela da stavim u torbu da se ne bi uništila. U pitanju je Benefitovo rumenilo nijanse Koralista. Ovo je izvučeno iz nekog od onih njihovih malih setova, ali u svakom slučaju je ovo jedno od mojih omiljenih rumenila. Jako je neutralno i nežno, ne znam da ćete moći da vidite. Jako volim da ga koristim na proleće i leto, zato što dam tu neku prirodnu rumenost licu i neki zdravi izgled. Tako da sigurno ću ga kupiti u full size-u kada potrošim svih ostalih 658 rumenila koje imam. Zatim imam 3 četkice koje nisu oprane, samo su obrisane i u pitanju su sve ove precizne četkice, pa ću vam pokazati redom. Sve su Zoevine. Prva je 310 Spot Liner, koja je jako precizna i služi za bukvalno one predele između trepavica i kapka, da možete da stignete i do tih delova oka. Zatim druga je 238 Lux Precise Shader. Ovo sam najčešće koristila kada nanesem eyeliner da ga setujem crnom senkom. I ovaj koji mi je služio za izvlačenje čitavog eyelinera jeste 312 Detail Liner, koja izgleda ovako. Jako su precizne i koliko ja znam sve su od sintetičke dlake. A sada prelazim na ovu torbicu. Prva stvar koju sam uhvatila jeste Gliss Kur pakovanje za kosu. U pitanju je ovo zlatno Ultimate Oil Elixir i ono unutra izgleda ovako. Miriše onako mlečno dosta. Meni se dopalo jako ovo pakovanje iz razloga što sam posle njega osetila da mi je kosa bolja. Krajevi mi nisu preterano suvi, ne mrsi mi se kosa, a držala sam ga svega, mislim do sada 3 ili 4 puta po bukvalno 2-3 minuta jer nisam imala duže vremena. Tako da mislim da kada se drži duže da je još, u stvari ne, evo sada čitam, piše 1 minut da može se drži. Dakle, dobro je, ipak sam držala koliko treba i stvarno mi se dopada. Nisam probala šampone i balzam iz ove linije, ali ovo mi je baš odgovaralo za sada. Zatim sledeća stvar jeste Nux losion za čišćenje lica i očiju, bez alkohola i sa ružinim laticama. Ja mislim da sam ovo već nekada spominjala, pa sam se sada ponovo vratila. Ovo nije nova bočica, već sam tu koju sam imala zapostavila, pošto sam koristila neke druge proizvode, pa sam se sada opet vratila i stvarno mi se dopada. Lepo čisti lice, ništa preterano, ne iritira vam kožu, ali opet dovoljno očisti sve nečistoće koje su ostale. Zatim, kad smo već kod lica, sledeća stvar jeste Afroditina kamilica hranljiva krema za lice. Ovo je za osetljivu kožu. Ovo sam takođe negde pokazivala, ja mislim u holu poslednjem. Izgleda ovako. Ona je dosta masna kada se uzme u ruke, ali kada se nanese na lice jako se brzo upije i jako lepo hidrira kožu. Mislim da postoji još jedna varijanta sa zelenim čajem, ali nisam je probala. Zatim imam sledeću stvar, to je Nuxellence Eclat, valjda se tako čita. Ovo je kao serum za lice. Samo da vidim šta piše ovde za sve tipove kože. Ovo mi se sviđa zato što sam ga stavljala preko dana kada se nisam šminkala, kada želim da mi koža onako malo više sija i da deluje zdravije, onda sam samo njega nanosila umesto dnevne kreme. Zatim sledeća stvar na koju sam ovde naletela jesu moje nove kreme za lice. Desilo mi se to da sam, prvo ne znam šta mi se desilo sa kožom, sve kreme koje sam do sada koristila mi više ne odgovaraju, izlazi mi crvenilo, izlazi mi buljice što nikada do sada nisam imala.
ali to pripisujem nekim razlozima, između kojih jeste i taj što sada postim i prosto ishrana mi se potpuno promenila, tako da je moguće da mi to sve izbija iz organizma. Ali krema koju sam sada uzela i koja je definitivno najbolja krema koju sam ikada probala u životu jeste Kiehl's Ultra Facial Cream, koja izgleda ovako. Ovo je krema koja je jako blagog mirisa i jako je, sad ću pokušati da vam pokažem, jako je onako vlažna, nije uopšte masna, jako se lepo razmazuje po koži i koža je jako brzo upija, ali s druge strane jako dugo osetite tu svežinu na licu i tu hidriranost. Ovo je, ja sam iskreno naletela na štand Kiehl'sa i nisam uopšte znala šta ću kupiti, odnosno nisam uopšte ni planirala da kupim nešto baš od precizno tog brenda, ali sam pitala tu ženu koja tamo radi da li može nešto da me preporuči i ona mi je rekla da je ovo jedan od najprodavanijih njihovih proizvoda, da je dobra i za osetljivu kožu i da može da se koristi i za dan i za noć, što je meni bilo super, zato što nisam želela da kupujem dve odvojene kreme, jer prosto nisam znala ni da li će mi ovo odgovarati. Međutim, ispostavilo se da mi baš odgovara i jako sam zadovoljna ovom kremom. Pritom je rekla da jako dugo traje, zato što je vrlo mala količina potrebna da se cijelo lice pokrije. Sledeća stvar jeste takođe od Kiehl'sa, Creamy Eye Treatment with Avocado. Ovo je krema za predeo ispod očiju sa avokadom, koja je zelenkasta. Ovo je jako čudna krema, ona je dosta masna, jako mala količina je potrebna da se ona namaže ispod očiju, međutim ono što sam sad želela da vam pokažem pa nisam uspela, jeste da kad uzmete ovu kremu, uzmete jako malu količinu i između dva prsta je ugrete i tek onda utapkate na taj predeo ispod oka. Meni se dopada, ali zbog čega sam rekla da je čudna? Zbog toga što je pod prstima jako masna, međutim kada je nanesete na taj predeo ispod očiju, ona se jako brzo upije i bukvalno posle 5 minuta kada pipnete taj predeo, on uopšte nije masan. Tako da mi se jako sviđa, ja je koristim uveče zato što mislim da je prejaka za moje godine da je nosim i preko dana. Tako da je koristim samo uveče, nekad je čak i ne koristim svakoga dana, već svakog drugog. Kad smo već kod Kiehl'sa, želim da vam pokažem još dve stvari koje sam probala, samo da pokušam da nađem tu drugu, pošto mi fali. Evo. U pitanju su njihova takozvana ulja za lice, odnosno to nisu ulja, već su serumi ili koncentrati. Ovaj plavi je noćni, ovaj žuti je dnevni. Meni je ona dala da probam, što mi ja, kada sam videla Kiehl's, prvo mi je pala mi je na pamet ta bočica od seruma, jer znam da sam je svuda viđala i htjela sam to da kupim, međutim ona mi je rekla da mi je krema mnogo bolja trenutno za moju kožu, a da ovo isprobam, dala mi je testere, pa ukoliko mi se svidi mogu i to da uzmem. Ovaj noćni je, dakle, Midnight Recovery Concentrate i ovo miriše na lavandu, ima 300 nekih biljaka u sebi, sviđa mi se što jako lijepo hidrira kožu, opet je neka formula slična ulju, ali ne masti kožu i stvarno se, kada nanesete uveče taj serum, ujutru koža potpuno preporodi, bude baš lijepo hidrirana, mekana i stvarno mi se dopada ovaj proizvod. A druga stvar jeste ovaj dnevni koncentrat. Dakle, postoji noćna i dnevna varijanta. Ova je sa nekim citrusnim mirisom, ja sam ovo koristila otprilike svakog drugog dana, pritom ova jedna proba koja sadrži 2 ml može da vam traje sigurno 2 nedelje, jer je potrebno samo 2-3 kapi da se utapka u kožu. Tako da i ovo mi se dopada, ali moram priznati da mi se ipak krema koju sam uzela više sviđa nego dnevni serum. Zatim idemo dalje. Ovo je stvar koju sam koristila, ja mislim, pre trudnoće ili na početku druge trudnoće, ne mogu tačno da se setim. U pitanju je Lancome Nutrix Royal Body. Ovo je losion za suvu kožu, ovako izgleda
bočica i ovdje ima 400 ml. On jeste na strani skupljih proizvoda, ja mislim da ovaj košta otprilike 20 eura, ali ovo jako dugo traje i ono što želim da vam kažem jeste da ja stvarno imam problema sa suvom kožom, pogotovo posle drugog porođaja sam imala strahovite probleme u smislu da mi je koža nenormalno suva, da mi se peruta i to je tako koji god losion ili kremu da koristim, čak i body butter kad stavim bude mi ok, ali ujutru se već opet nazire ta suvoća. Tako da sam probala ovo i ovo je jedina stvar od koje mi je koža ponovo mekana i hidrirana i lepo izgleda. Tako da sve preporuke koliko ste u mogućnosti probajte ili bar uzmite tester. Zatim sljedeća stvar jeste Aphrodita Remove Spots antibakterijski gel koji izgleda ovako, njega sam također spominjala u haulu. Ovo je fenomenalna stvar za koju sam ja mislila da 100% neće ništa raditi. Međutim, kada god sam imala one upaljene bubuljice, pogotovo u onim ženskim problematičnim danima, uvek je uspeo ovaj gel da mi izbije bubuljicu brže, odnosno ona je brže izbijala na površinu i brže je nestajala, sušila se. Tako da smatram da je ovo stvarno super stvar, pritom nije preskupo, mislim da košta između 300 i 500 dinara, nisam tačno sigurna, ali je odlično ukoliko imate problema sa crvenilom ili bubuljicama, obavezno ovo probajte. Zatim sljedeća stvar jeste Kores Lip Butter od Jasmina koji izgleda ovako. Pakovanje je jako lepo, međutim mislim da ovo ne vredi taj novac. On ima neku kao blagu boju rozikasto bež. On košta, mislim, oko 9 eura i definitivno ne bih dala nikada više taj novac za ovo. Zato što nanesete ga na usne i on bukvalno posle pola sata nestane potpuno. Za taj novac bih pre uvek kupila Nux u teglici, kako se zove, ne znam tačno, ali uglavnom balzam za usne u teglici koji je fenomenalan. Ali ovaj sam želela da probam, prosto imaju tu neku boju, a ja se stvarno preko dana jako retko šminkam. Tako da sam mislila bit će mi super za preko dana, ali bukvalno ništa ne radi. Zatim sljedeća stvar, da. Kad smo već kod nege, mislim da je ovo posljednja stvar koliko mogu da vidim za lice. U stvari imam još jednu. U pitanju je ovaj EOS u stiku i ovo je jedini favorit koji mi nije favorit. Jedina stvar koju želim da strpam u onu korpu sa nefavoritima, dakle ovo je očajan proizvod po mom mišljenju. Ovo je, dakle ja ni same EOS-e nešto ne obožavam, u smislu sada sam oduševljena. Ovo se čudo ovoliko potrošilo, kupila sam ga pre recimo možda 10 dana, najviše 2 nedelje. Pritom ga ne koristim stalno zato što imam milion drugih balzama. Ovo mi nije radilo jedno vreme, vraćanje, već sam morala prstom da ga gurnem, tako da uopšte mi se ne sviđa ovo i sigurno ga nikad više neću kupiti. Ovo vam govorim zato što je on tek izašao i sigurno će doći kod nas, pa čisto da znate sa čim imate posla. Imam još jednu stvar što se tiče nege lica, u pitanju je Glam Glow maska za lice. Ova je plava, izgleda ovako i ovo je mini pakovanje od, koliko ovdje ima mililitara, ne piše, 15 grama. Ono izgleda ovako, kao blatkasto nešto, neka smesa. Ovo predivno miriše. Na neki kokos, na neko mleko za sunčanje, divno. Ono što mi se dopada kod ovog proizvoda jeste što je dovoljno da ga nanesete u tankom sloju, da ga ostavite 15 minuta, ne morate da ispirate, već sve što ostane samo umasirate u kožu i bukvalno ceo dan ili kad god da ga nanesete, posle toga ćete sigurno 3-4 sata mirisati na ovaj božanstveni miris kokosa. Jedina stvar koja mi se malo više ne dopada, odnosno koja mi smeta malo više, jeste to što imate taj osjećaj lepljivosti,
ali u suštini je ovo odlična maska koja jako lepo hidrira kožu i ja ju uvijek zbog toga koristim noću, da ne bih imala taj osjećaj lepljivosti. Zatim prelazim na stvari za kosu. Stvari za kosu, imam 3-4 proizvoda. Prvi jeste John Frieda Freeze Ease. Ovo je serum sa 6 efekata koji izgleda ovako. Jako je lepo pakovanje. Ovo koristim otprilike možda nekih poslednje 2 nedelje, možda malo više. Potrošila se od ovde. Ja stavljam 2 do 3 pumpice na moju dužinu i njega pomešam sa proizvodom koji ću vam sledeće predstaviti. Uglavnom, ovo bi trebalo da štiti kosu od toplote i od spoljnih uticaja, da pruža vlažnost, odnosno hidriranost kose i tako dalje, sve ostalo što uvek nalazimo na proizvodima, ali ovo stvarno odgovara mojoj kosti za sada. Sledeća stvar kojom sam potpuno oduševljena i koju sam htjela da stavim i u januarske favorite, koje na kraju nisam i snimila jer nisam imala dovoljno proizvoda, jeste Bumble and Bumble Repair Blow Dry. Ovo je takođe serum koji izgleda ovako. Takođe je serum koji pomaže da se lakše isfenirate i da se kosa lakše oblikuje. Ovo je super stvar koju ja miješam sa ovim serumom od John Friede. Stavim otprilike jednu tačkicu veličine lešnika i 2 do 3 pumpice ovog seruma. Pomešam i to nanesem na cijelu dužinu kose, osim naravno korena. I kosa mi se jako lepo raščešljava, jako lepo stilizuje, mnogo se lakše i brže isfeniram i duže mi traje, tako da sam jako zadovoljna. Zatim sledeća stvar jesu kapi za kosu, u pitanju su Avon Moroccan Argan Oil Leave-In Treatment, ja mislim da svi živi znate ovaj proizvod. Ovo je proizvod koji sada kada se vratim unazad i kada pomislim na Avon, jedina stvar koja mi pada na pamet jesu ove kapi, zato što je ove kapi moja sestra uvijek imala u fioci iz koje sam ja sve živo krala. Tako da ovo predivno miriše i kosa vam jako dugo miriše posle ovoga, odnosno miriše kada stavite ovo ulje. Jako mala količina je potrebna zato što su dosta guste i masne, ali super deluju na krajeve i to mi se jako sviđa. Zatim imam još jednu stvar za kosu, u pitanju je Figaro. Jedini i omiljeni koji sam koristila jeste ovaj Remington. Ovo je, ne znam tačno koji model, u stvari znam C1-97M1. Uglavnom ostavit ću vam negde dole ili pitajte me ukoliko nekog zanima pa ću vam poslati sliku. Ono što je dobro kod ovog Figara jeste što on ima 3 nastavka, ima jednu kao četku kojom dobijate onako kao blago isfenirani izgled i ima još ono sa šnalom, kao nastavak sa šnalom, isto Figaro, ali mnogo tanji. I ovdje imate kao katanac nacrtan, to samo pomerite, ovo se lepo izvadi, stavite drugi nastavak i to je čitava mudrost. Tako da, jako mi se sviđa, mogu lepo talase sa njim da napravim i to mi traje dok napravim sledeći put kosu. Zatim prelazimo na šminku. Da, ostalo sve šminka. Pre toga želim da vam pokažem jednu sveću koju sam koristila. Prethodnog meseca u pitanju je Yankee Candle Clean Cotton. Ona izgleda ovako, potpuno je potrošena. Sad će završiti u kanti, ne može više ni da se upali. I miriše kao što i naziv kaže, Clean Cotton, na sveže, opran, čist veš. Meni se to jako sviđa. Jedino što mi se ne sviđa je to što mi se jako brzo potrošila. I prelazimo na šminku. Prva stvar na koju sam ovde nabasala jeste bronzer od Meka. Ovaj bronzer sam pokazivala jedno 800.000 puta, ja mislim. U pitanju je nijansa Golden i on izgleda ovako.
Razlog zbog kog želim da vam pokažem ovaj proizvod jeste njegova pigmentacija. On nije prepigmentovan, nije ni malo pigmentovan, nego tačno onoliko koliko treba bronzer da bude pigmentovan, zbog toga što koliko je boja prejaka, ne možete da je dozirate, izgledat će da je blatnjavo i flekavo, koliko pak s druge strane nema dovoljnu pigmentaciju, nećete nikada moći da dobijete ono što želite. Ovo je odlična stvar koju ja obožavam i svaki put kada ne znam šta ću, odnosno svaki put kada otvorim kutiju gde su mi bronzeri, uvek se uhvatim za njega. On se toliko malo potrošio, ne znam da li možete da vidite, a imam ga sigurno preko godinu dana i bukvalno svakoga dana ga koristim. Tako da ja sam jako svetla, koristim uglavnom najsvetlije nijanse pudera od svih brendova, tako da mi ovo odgovara. Pa eto, ako vam nešto znači kao orijentacija što se tiče nijanse. Zatim sledeća stvar jeste tečni puder, u pitanju je Catrice Cosmetics HD Liquid Coverage. Moja nijansa je 010 Light Beige i on izgleda ovako. Ovo je proizvod koji moram priznati da nikada nisam obratila pažnju na njega. Međutim, onda sam ga videla na Instagramu kod Adele, čini mi se, i videla sam da ima otprilike 10 bočica. I onda sam je pitala u čemu je fora sa tim puderom, da li je toliko dobar da vidim, da ga kupuje nenormalno. I ona mi je rekla da je stvarno prezadovoljna, da odgovara njene koži i da je baš super stvar. I ja rekao, hajde da ga probam, nije previše skup. U stvari sam želela da probam od Kika, onaj Second Skin, međutim, ja Kiko nemam ovde u svom gradu. Poslala sam sestri sliku, ona nije mogla da ubode boju zato što kaže da su boje katastrofa, sve vuku na rozo ili pola nijansi nema, tako da sam odustala od toga. I na kraju sam uzela ovaj i nisam se pokajala. Ovo je fenomenalan puder, jako mi se dopada. Ja ga trenutno imam na licu, boja mi savršeno odgovara, ova najsvetlija 010. Lepo se blenda, ima, rekla bih, pa neku srednju pokrivnu moć otprilike. Ali mislim da može da se nadograđuje, nisam ga probala, ali mislim da može. I sigurno ga ima i kod nas. Zatim, sledeća stvar jeste Art Deco Strobing Fluid. Ovo je, dakle, strobing krema koju ja stavljam ispod pudera, nekad je miješam sa puderom kako kad. Ona daje lepo onako sjaj koži, tako da ja to volim, to već ptice na grani znaju. Zatim, ja još zaboravila sam jednu stvar. Ovo je The Ritual of Ayurveda krema za ruke. Ovo je tester koji sam ja dobila, ima 10 ml, ovo je savršeno, najsavršenija krema za ruke koja postoji. Predivno miriše, predivno hrani kožu. Ja imam neki peh sa rukama gde bukvalno, ne znam da možete vidjeti, bukvalno mi se ovako ranice i kraste pojavljaju. Da li od vode ili od čega, od vetra, nemam pojma. Uglavnom, ona koju sam prethodno spominjala u haulu, čini mi se, Evelyn, koju sam kupila u Srbiji, mi sada ne pomaže. Tako da sam probala ovu i stvarno mi se dopada. Nisam gledala koja je cena full size ove kreme, ali mislim da nije baš nešto ni preterano jeftina. Isto nastavljam sa šminkom, ovo je samo uletelo. Karmin kome sam se vratila u poslednje vreme jeste, odnosno poslednjeg meseca koji sam najviše koristila, jeste Yves Saint Laurent 106, izgleda ovako. Ovo je neka boja mesa, onako rozikasta. Dopada mi se to što je on onako dosta vlažan na usnama, tako da ja stavim ispod njega neki mat karmin i preko njega i uopšte mi se ne isuše usta, a opet lepo izgleda. Zatim sledeća stvar jeste Kores Black Volcanic Minerals Liquid Eyeliner, koji izgleda ovako. Ovo je najcrnji eyeliner u bočici koju sam ja probala. Četkica mu je ovakva, dakle nije onako od dlačica, već je sunđerasta, ali opet može dosta sa njom da se izvuče. Jako je pigmentovan i to mi se najviše dopada.
Četkica nije nešto najpreciznije, sada možete ne znam šta uraditi sa njom, ali sam ja umela i da uzmem neku od onih preciznih četkica i samo uvučem u proizvod pa time da radim, ili da uradim eyeliner nekim drugim proizvodom pa preko pređem sa ovim čisto zbog pigmentacije. Zatim, sledeći karmin koji sam najviše koristila jeste Maybelline Matte 982 Peach Buff se zove. Ovako izgleda. Jedino što mi nije jasno, nijansa se zove Peach Buff, a ovo je potpuno vučena roza, pogotovo na mojim usnama. Ali je jako lepa boja, jako mi se sviđa. Ovi karmini prelepo mirišu i dosta hidriraju usta. Zatim imamo Art Decovu olovku za oči u nijansi 18. Ovo je iz ove poslednje fralične kolekcije. Ovo je neka nude boja koja na koži izgleda jako tamno, ali u vodenoj liniji bude skoro pa bijela, onako bež bijela. Zatim imam Maybelline Color Tattoo u nijansi Creme de Nude 93. Ovo ste sigurno vidjeli već 100 puta, sad je svi spominju. To je kremasta senka koja se koristi kao baza, odnosno svi je koriste kao bazu za senke. Ima dobru pokrivnu moć i meni se jako sviđa kako radi. Ja sam htjela da kupim MAC Paint Pot, međutim kada sam vidjela da ovo isto radi, što bih bacala novac, tako da sam uzela nju. I posljednja stvar što se tiče šminke jeste MAC olovka za usta. U pitanju je nijansa Strip Down. Jeste. Da se to vidi, nadam se da se vidi. I ona izgleda ovako. Divna, onako nude brownkasta nijansa i ja trenutno imam kombinaciju ova 3 karmina na usnama, nadam se da možete da vidite. I to je ono što sam nosila poslednjeg meseca stalno. I poslednja stvar koju imam jeste Estee lak u nijansi Romper Room, koji izgleda ovako. I to je lak koji ja imam trenutno na noktima, nadam se da se vidi. I to bi bilo to. Nadam se da vas nisam smorila jer sam imala baš dosta proizvoda pošto nisam snimala prethodnog meseca favorite. Ukoliko vam se dopada ovaj video, obavezno ga lajkujte i pritisnite subscribe. Ljubim vas puno i vidimo se uskoro u narednom videu. Ćao! Ćao! Danas ćemo pričati o mojim februarskim favoritima.